Ipak sam ja samo domac. Od toga ne mogu da pobegnem, čak i kad bih hteo. U magli sve ti se vrati. Sreća je kao sitan pesak. Ne vredi ni da je čvrsto ščepaš obema rukama. Iscuri kroz prste. Izvolite. Izvinite, imate blato? Lekovito blato? Da, mislim lekovito blato. Evo, izvolite. Ovo je blato. Da. Koliko će da mi traje ovo? Pa, zavisi koliki su vam bolovi. Veliki. Pa ne znam, možda 2-3 dana. Uzet ću ovo blato. A da. Da, 300 dinara. Mislim da nisam poneo novac. Ma, znate šta, nema veze. Ponesite vi to, nema nikakvih problema. Vratit ću se. Obećavam. Izvinite.
Skinite se. Zašto da se skinem? Pa da se okupate. A, to bi mi baš prijalo. Hvala vam. Šefe! Šefe! Da se dereš, Milan? Javljao se ovaj. Koji je ovaj? Tur operater. Kad se javlja? Pa sad. To jeste, javljao se njegov zamenik za istočnu Evropu, ali tu pripadamo i mi. A, jel? A, i? Šta kaže? Kaže može Mango Jerry, a može i Gypsy Kings za 31. noć. Pošto je? Pola miliona original, 5000 kopija, ali niti se čuje, niti se vidi razlika. Pola miliona čega? Evra. Pola miliona mamica mu jebe, a kopija pošto je? Pa 5000, isto je evra. Ha, on misli da sam ja lud, ha? Jeli, Milanka, kad me malo bolje pogledaš, jeli ti misliš da sam ja lud, ha? Za tobom, ha? Evo, ovo su sad sve ovde vaši drugari. Ja nekog poznajem? Ne, ali poznaćete ih. U sve fini ljudi. Doručak vam je u 7, ručak vam je u 12, večer u 6. Broj sobe vam je 12. Ste upamtili? A kako neću upamtiti? Pa godina ima 12 meseci. Koja ti je dijagnoza? Nemam ja dijagnozu. A od čega si lud? Od ljubavi. Ajde. Evo, ovo je trpezarija. Evo, sedite ovdje i sačekajte ručak. Izvinite. Da. Hvala vam. Cirko noćas. Ajde, evo ti duplo 6, 2. Uj, evo to, sam sanjao noćas. Ja mislim da sam pijen. E tebi kurac, šta radiš, što si ti rekao da ne izlaziš nikad? Pa dosadno je. Šta? E, ako ti nađu kola, naće tebe, a ako nađu tebe, naće nas, a to ne dolazi u obzir, ti jasno? Okej. Okay. Ti jasno? Okej. Okay. E, nije okej, okay, nego jasno. Daj mi ključe. Ajde. Jasno je. Ajde, idemo nazad. Okej, okay, samo da popijem jedno. Zdravo, Dulje. O! Ovo je, dakle, taj zdravi život, jel? Od ranog jutra u kafani. Da vas upoznam, su moji najbolji drugovi. Krlja. Švaba. Švaba. Šta je, špricer? Jel te boli nešto? Zdrvi nogata u pičku, mater. A to mi je od auta. Nemam kumpluk, znaš. Šta nemaš? Kumpluk. Kumplung? Kaže se kuplung. Znaš da Crnogorci stvarno kažu kumplug? A ti znaš kako kažu Crnogorci. Dobro, ja ti kažem Crnogorci kažu kumplung. Svim jezicima se kaže kuplung. Kaže se kvačilo. Na mom ti se smračilo. Pa je li bre, špriceru, pa kako nas pronađe majke ti ga nabije? Pa nisam ja tražio vas. Obilazim tako mala mesta. I tražim neku simpatičnu, skromnu i običnu ženu. Danas sam našao. Ženim se. Ženiš se? Jeste. Zebaš, pa ja se isto ženim ovih dana, danas, sutra. Ozbilj? Da. Ušao sam u tu radnju. Mislim da je bila neka prodavnica zdrave hrane ili tako nešto. Kad vidim za pultom
ljudi moji. Boginja. Ajde da popijemo. Pa idem da je uzmem. Pa te ona je udata. Za koga? Za nekog lalu svinjara? Ne, za mene je udata. To je moja žena, bre. Ozbiljno? Najozbiljnije, brate. Moja žena i moja radnja. To je tvoja žena? Da. Izvini. Nisam mogao da znam. Okej. Okay. I čestita. Ako primaš čestitke. Primam, što da ne primam. Žena ti je divna. Hvala. Jeste. Čuva je da ti je ukradu. Ko će mi ukraditi? Neki lopovi. Ajmo bre da popijemo nešto. Nećemo da popijemo ništa. Idemo ti ja malo da vidimo Barantu. A mogli bi pojeti? Ne bi mogli. Ajde. Ćao, Dule. Izvini. Okay. Nisam znao. Okej. Okay. Ćao, Dule. Ja nisam znao. Ajde. Ko je ovaj? Ajde, ovo je naš stari drugar iz doma. Ajde, lalo, svinjeru. Puši, kada. Ljuboj. Ćao. Mali spava? Kako si ti? Dobro, a ti? Ne vidim. Igrali smo ovaj pikado neki na magnet. I tako malo, ono, pričica, psovkica. Pićence. Nije bilo pićence. Kako bilo u radnji? Ništa, obično. Mm-hmm. Da, naišao je neki, ovaj, tip. Izronio iz magle. Koji tip? Pa neki Duletov i Ekserov, ovaj, ortak iz doma, kao. Šta, je došao da ih poseti? Ne, nije došao da ih poseti. Kao, špricer se zove, znaš. Ladanje, valjda, tako, ili kiseo, nemam pojma. Tu, u kaputu, veliki šmekere, veliki baja. I kako je bilo u radnji? Si prodala nešto? Neke sitnice. Kome si prodala? Čovek neki. Jeste pričali nešto ti i taj čovek? Ti je rekao da si lepa možda? Tebi rekao da sam lepa? Meni je rekao da si lepa i da bi te ženio. Pa šta si mu odgovorio? Šta si mu ti odgovorio? Ja sam mu odgovorio da si ti udata. Pa dobro, lepo si mu rekao. A što mu ti nisi lepo odgovorila? Ti si toliko lepa, kaže, da bi mogo i da te ukrade. Može te ukrade, Marija? Šta je ovo, neki ljubomorni napad? Kako ljubomorni napad, bre? Šta se foliraš, jeba? Ko se folira? Pa ti se foliraš, ba te pitam te šta je bilo u radnji. Kako ništa nije bilo. Pa kažem ti šta je bilo. Kako ništa nije bilo, jer bilo nešto, jer dolazio neki čovjek. Ništa nije, malo me prosio, znaš što bi ti ja to rekao. Ko me prosio, čemu pričaš, šta se ponašaš kao ludak neki? Sad kad sam te pitao šta je bilo u radnji, šta je bilo, odgovori. Došao čovjek u radnju, rekao mi da sam lepa, vjerovatno to govori svakoj drugoj ženi koju sreće. Šta me briga, bre? Ti meni to nisi rekla. Sad kad sam te pitao, što ćutiš? Ti mene optužuješ za nešto. Šta je bilo u prokletoj radnji? Šta ste razgovarali? Čekaj, čekaj, ti mene optužuješ sad? Da, ja tebe optužujem i hoću da mi odgovoriš. Šta je bilo? Peđa, ja volim tebe.
Ako ti misliš da ću ja da pobegnem s nekim tipom koji mi se pojavi u radnji i kaže mi da sam lepa, idi pa se leči, čoveče. Evo, nemoj da vičeš, dete spava. Evo, sad mi je zagorelo sve. Evo, sad ti skuvi nešto. Pa ja ću da skuvam. Nektar Lives. Marina. Marina. Nemoj da se zebaš s tim stvarima. Ozbiljno ti kažem. Okej. Okay. Nemoj s tim stvarima se zebaš. Okej. Okay. Okej. Okay. Jevi, ti bolje malo, a? Pa dobro je. Ovo blato deluje, a? Jeste blato. Što ti rekao? Ne smeta? Otkud? Izvolite, sedite. Ja sam Milenko. Branka, a vi ste Deda Mraz? A ne, izvinite, ja nisam Deda Mraz. Ja sam učitelj, a u selu sad nema dece i onda nemam razred. Pa radim kao Deda Mraz honorarno. Ali imate svoju decu? Nemam, ali imam ženu, Jagodu, a ona je umrla. Žao mi je. Ne treba da vam je žao, jer će se ona vratiti. Da, vas je ljubav, baš iz kasa pila. Mene? Mislite? Da, sav sam u rezancima. Ja sam kao pesak. Eto, ovolickim malim zrncima sam. Ponekad ne znam ni šta ih drži zajedno. Šta radiš ti? Šta radim? Štekujem ovaj auto. Sve. Što sakrivaš auto? Šta od ovog spricera? Moram njega da štekam. Hajde, pomozi mi malo tu. Ja ne ogrebem. Vuci me. A što ti štekuješ njega, lebat? Zato što je čovjek u problemu. A drug mi je. Odrasli smo zajedno. Eto. Šta je on, neki ubica, jebe? Pa ne, brate, tek se smo rekli nemoj da ovodimo bagru ovdje u Barandu, jebe. Ama čovječe, ostaće 2-3 dana na moju odgovornost i nikom neće ništa da fali. A što baš 2 dana da bude? A? Zato što je ranjen i krvari. A ranjen? Da, ranjen. I ostaće kod mene, u stvari kod Milenko, kući. Neće da izlazi nigde, niko neće ga vidi, otiće za 2-3 dana kao da ga nije ni bilo i gotovo. A kako je ranjen? Ama, otkud znam kako je ranjen, šta me boli kurac. To je moj drug i moram mu pomognem. Pa, brate, i ja sam ti drug, što meni ne pomogneš? Šta tebi da pomognem? Šta tebi sad pali? Svađao si se sa Marinom. Nijesam, brate, svađao sam s Marinom. Pa šta? Uzmi onda nešto i radi. Čovjek kad se iznervira onda radi, strese se i Mirna Bačka, ne mene da zajebaš. Pa, brate, ti si mi kriv. Pa sam ti kriv. Što sam ti ja kriv? Ti si kriv, jebote, tvoj ortak kriminalac muva moju ženu, jebi. Ne se, slabo, zajebavo se, mama. Nije se, brate, zajebavo. I što mi ona to nije rekla? Ovo, Tiptronik. Šta? Menjač. Subtronik. Ovdje ti je golo sve. Ja vidim, pali me ove tuluzine. To je šaša, brate. Šta je šaša? Ovdje se kaže tuluzina, da malo ideš na njivu, a ne drkaš onu tvoju kvadru, znao bi kako se kaže. Jeste, dođi seku u tuluzinu. E.
Kako ste, Milenko? Dobro sam. Ja sam uvek dobro. Jer ničemu se ne nadam. To jest, nadam se ja, ali kao da se ne nadam. Sve čemu sam se do sad nadao, nije se desilo. Jedino su se jednom rode vratile. A vi? Kako ste vi, Branka? Pa ne znam. Nekad me ima i previše. A nekad ne bi se nastrugao ni pola kašičice mene. Ali od kad ste vi tu, mnogo me više ima. Marina? Ko je to? Ja sam. Dobro večer. Dobro večer. Gde ćete? Ma evo, izašla malo u šetnju. Mogu da vam pravim društvo, jel? Zašto da ne? Dobro vam je šešir. I vama kapa. Ovde sam još 2-3 dana. Posle idem. Pa kuda ćete? Dobro pitanje. Dobro. Ono vaše blato i ono eksirovo nisu bili isti. Jesu, to se uzima s istog mesta. Nisu. Od eksirovog mi je bilo bolje. A od vašeg sam se razboleo. Ne znam šta da kažem. O, dete vaše. To je moj sin. Divna Marina. To je divno. Nikada mi nije bilo ništa važnije od ovog razgovora. Ne želim ništa da postignem. U životu sam imao sve. Baš sve. Ali sam stalno nosio ogromnu prazninu koju želim da popunim tobom, Marina. Ne razumem. Dopusti mi samo da te gledam. Samo da te gledam. Pričer? E? Spavao si? Ma, jok. Ne mogu da spavam. A nema ni tranzistora. Ko je ovaj čovjek? Ko živi ovdje? Gde je on? Nemam pojma, gde. Sam ostavio ključeve i otišao te. Milenko, moj prijatelj. Čudak. A. E, kako si ti, stavio? Ti vidi? Ma, jesu, dobro. Dobro izgledaš. Delo je ovo baranđansko blato, a? Si izlazio neki? Ma jo. Sigurno? E, auto sam ti sakrio. Šta je ovo? I zvano sam ti picu. Važi za najgoru u Banatu. To je masno, ne mogu da jedem masno. A moš! Sve piperke mi se jada. Jel da? Jedi. Slobodno. Ti si inače mrtav čovjek, ne možeš ti kolesterol ništa. Tako je. Hvala. Ekseru? Jesi se ti nekad ženio? Živim sam. Ti? Nisam našao onu pravu, vjerovatno. No.
teško je neći pravo. Naravno što kad ne znaš što hoćeš. Zajebano. Zato mi je čudno, znaš. Dolazim ovde u ovu Vukojebino i prvog dana naletim na ženu koju mi je teško i da opišem. Noge su mi prosto postale olovne. Polako. Si ti rekao da o tome ne razgovaram? Neću to da slušam. Daj se saberi se. Ne mogu da se saberem. Udarilo me maljem u glavu, ekserom. Ta žena me boli po celom telu. Znaš, to je... Nije to fizika, to je hemija. Ne razumeš ti to, znam. Ti ne razumeš da ću ja ti jebe mater. Ozbiljno. Švaba je, bre, moj najbolji drug, najbolji. Koji ti je kurac je? Nemoj da se dereš. Neću ja ništa. Ali to je to. Mislim, to je to kad sretneš nekoga i to je to, znaš da je to, razumeš? To je to. I to sada na kraju mog života. Stvarno zajebano. Nije fair. Ti stvarno bezobrazan. Okay. A baš si bezobrazan. Okay. Nije okej. Okay. Primio sam te ovde ko brata, ima. Ko prijatelja. Sakrija te, pomažem ti. A ne znam ni ko si, ni šta si, bre. 20 godina te nisam vidio. Jure te, bre, reki. Te ubio. Ili ćeš da radiš ono što ti ja kažem, ili idi, brate. Neću da imam probleme zbog tebe, neću, razumeš? Okej. Okay. Ovo dete slatko u pičku materinu. Mislim, to je sigurno samo njeno dete. To nije dete onog nosonje, 100%. Mislim, prepoznao bi ja da je... A ćeš da te udarim? Okej. Okay. Sad te udarim? A? Stalno si bio namčar. Čitavog života. Šta si ti, borac za pravdu? John Wayne, Mickey Rourke, Kiro Gligorov, šta si ti? E, prijatelju. Danas sam ti hranu jedi. Danas sam ti piće pi. Maži se blatom. Leči se onim lekovima i sutra da si nestao odavde. Neću što te vidim. Ili jasno? A šta misliš, ili bi ona njega ostavila kad bih ja poživio malo? O, boli, boli, boli. Ne znam. Ali nećeš da preživiš. Tako da ti je svejedno. E, od svega ovo ti je jedino tačno. Moram da javim za sat vremena, inače nema doček. Čekaj, šta kažu, pošto je, šta je zadnja cena? Mango Jerry, 5000. Aha, čekaj, može to malo preko računa? Ne može, šefe, to su Englezi. Čekaj, je to sigurno onaj Mango Jerry in the summertime? 100%. Pa javljaj da kupujemo, dušo, to je rock'n'roll, Jelanka, javljaj! Da pitam ovoga čovjeka. Prosti rođač, je li ovo baranda? Ne, ovo je opo. Gdje je onda baranda?
Napred 20 km. 20 km? Hvala ti, Kranj. Ede, čede. Šta je? Šta je to ročin za stojine da ljudi ovdje nosim isto? Šta me gledaš koji kurac nosim isto sočiju? 10 puta veći da neći. Oho, Beograđani, mamicu vas jebem kakva kola voze. Halo, Kralj. Je ovo baran? Baranda, baranda, šta bi drugo bilo? Jeste vi u vezi nove godine? U vezi nove godine? Ano što smo, apsolutno. Ha, vi ste moji, ja sam direktor. Čega? Nove godine. Svaka ti čast, a bravo ti ga, bravo. Čestitam, direktor. Vi ste tu zbog mesa, ja? Meso? Meso nam je primarno. Pa bit će veći rošten, dan ili mali. A vidi ovaj, da te pitam, ima li ovdje neki hotel i to? A hotel nema, u planu je da se gradi, ali nije za sad je sve na otvoreno. A radi li ovo? Radi, radi. Ali grijanje... Ima grijanje. Svrzli smo se ka... Pičke! Govne. Govne ima, seru, heroj, pasti da ne ugazite, da dolazi na Mango Jerry večeras. A je li? E, crnogorci, mamicu vam jebem svim. Špricer! Špricer! Gde si u pičku, mater? Mali psi. To je ta. Ras, pekinezer. When the weather is fine. Nemam pojma reči, ja kuburim s engleskim još od osnovne škole. Što je ovo? Pogledaj ti to. Ali da uključiš to? Ja ne znam gde se uključe. Ja sam više za roštilje. Pa neka. Pa ja ću. Pretpostavljam da ste vi vlasnik. Pošto znate gde se uključuje vitalne funkcije u restorane. Yes. Ali me on ovdje jebu k'o da i nisam. Znaš li još nešto u životu? A ne mislim na to, a ne. Pa zavisi šta vas interesuje. Opušti se, opušti se. A što ti? A nemoj to. Opušti se. Već, što je Maco? Što je Bim? Pušti se. Viđi, ajde, ti reče. Mene interesuje Audi A6, razumiješ? Metalik, razumiješ? Znaš li što o tom? Ne znam ništa. Znamo, kurac, otkud znamo, blage veze nema. Da ti ponudim nešto slatko. Što ti? A opušti se, pa što? Viđi, brate, mene ne trebaš ti, razumiješ? Ne ti, no ovaj Audi A6, razumiješ? Ajde, polako. Ajde. Metalik. E? Što? Vidi ovaj... Nadice. Da ti kažem. Jesi imala ti nešto sa Švabom? Ništa. Baš ništa? Ništa. Samo seks. Ali ono bedan, ono, na brzaka, ono, prc prc i gotovo. Normalan. Ali ništa više od toga. Vidi, Nadice, ja hoću tebi da pokažem koliko sam se ja u stvari promenio. Nisi se promenio, Dule. Malči si propao. Da, ali propadajući sam se u stvari i promenio. Razumeš? Evo, kad je u pitanju brak, ja tebi opraštam. Šta mi opraštaš? Pa seks. Mislim... Mi moramo sad da oprostimo jedno drugom sve, razumeš? Evo, ja sam isto imao nekoliko tih seksova u životu. Sa Švabom? Ne sa Švabom. Ja, zajebaš ti mene. Mislim, bilo je tu svakojakih i raznoraznih, da ti sad ne pričam, ali kad je u pitanju brak, porodica, mi moramo da oprostimo jedno drugom sve. Pa nije brak u pitanju, Dule. Mislim...
Ti i ja smo popili samo nekoliko pića. Ako nije, jeste, baš je to u pitanju, brak. Ti treba da se udaš za mene, bre. Tule, o čemu ti pričaš? Sad čekaj sekund. Gde ti je toalet? Pravo pa levo. Nadice, moraš da se udaš. Nema zajebavaš. O, što to tako lepo miriše? Pileća supa. Ja? Je li uvek tako miriše ili samo kada ti je praviš? Pa, ko je gladan, njemu miriše. Slavica, je li tako? Ja, od Dule. Slušaj, Slavice, ti i ja mora da zaživimo. Jebeš mi sve. To nam je sudbina. Lenko? Lenko? Milenko. Klopica. Koliko je to sati? Prošlo podne, valjda. Jao, pa ja sam prespavao i doručak i ručak, što znači dva susreta sa vama. A izvinite što sam ja ovako u pižami. Nema veze, naši smo. Milenko, pogodite šta imam u ovoj kesi. Ne znam i nikad neću pogoditi. U ovoj kesi nalazi se kompletan vaš Deda Mraz, to jest vi. Milenko? A otkud vam moj kofer? Dala mi sestra Vera vaše stvari. Dođite. A šta je to? A to je zimski kaput za jagodu. Ako je budem sreo. Mnogo je hladno. Deda Mraze. Stomačić. Pa ko je još video mršavog Deda Mraza? Pa to ne postoji. Ovde kod nas precizno se zna šta postoji, a šta ne. Napolju to i nije tako sigurno. Eto ga. Nektarlo. Gde si jebot? Šte neko ne ideš nigde? Još su ti poslali partneri. Ovako ćemo. Ti se spremi, ja ću ti dotiram auto sa dvorišne strane. Uzimaš auto i bežeš. Gde ću u pizdu maternu? Ali možeš negde pobegneš, a? Nema šanse. Kako? Ako ostaneš ovde, ubiće te. Tamo ili ovde, sve jedno. Pičku mater. Napravit ćemo sranje. Već se mi noćeš da ideš. Tako je. Dotere mi auto. Onda ide. Pičku materu. Sedi, sedi!
smislimo nešto i izvućemo te. Hvala ti. Ali ovo je zajebano. Da. Ali smislit ću nešto. Borac za pravdu. Nije za pravdu. Za prijatelj. Ajde. Ne mrte. I ovde su bili. Počela žurka. Jok, počeo je smak sveta. Kako beše krljevi? Mulinatorni. Iluminatorni. Ajde, zapamti jedan put. Jesu još u barani? Jesu. Kažu, ostaju na dočeku. Ne, ne grabusili smo. Šta ćemo, Dule? Pa šta ćemo? Prima da im se najebemo keve. Ljudi, imate neko oružje vi? Kako oružje, Dolence? Kako oružje? Oružje, bre. Stari srpski običaj, bre. Kako ne znaš, kako će dočekat stranca? S kalašem. Kako će čuvaš naša vekovna ognjišta? Našu nejač? Ja sam nejač. Imam ja oružje. Ti? Bravo, Batuška. Ajmo, ljudi. Ajmo! Idemo putu. E, čekaj, pa čekaj, pacao, nema kakve utak... Pa kakvo oružje, ljudi, nemojte! Ne, ajde! Pa nemojte, čekaj, pa nema, pa... Pa znaš koliko mi ljudi dolazi na koncert? Smo zgodni. Koliko ste vi dugo ovde? Dugo. A jeste mislili nekad da odete odavde? Nisam. Svojoj kući? Kući. Znate kako je lepa moja baranda? Verujem, Milenko, ali... Neće vas pustiti da odete odavde. Bolje nemojte o tome uopšte da razmišljate. Uopšte. A kad bismo pošli zajedno, samo da vidite kako je lepa moja baranda u novogodišnjoj noći. Pa kako? Neće nas pustiti. Ukrašću vas. Ne bojte se. Milenko, ja ću se skroz smrznuti. Koji je plan? Ćuti, krljo, dobit ćeš oružje i ne seri više. Franco, a? Si pucao nekad? Pucao sam u vojsci. I? Si ubio nekog? Jesam. Ubio sam desetara u vojsci. Budala jedna, kako su to pitanja, Ivan? Hoću da čujem precizan plan. Ja sam protiv nasilja. Ja nisam ubica. Ko je, bre, ubica? Alo, bre, nemoj da krljaš ti, Kenjavi. Ja kad vidim krv, ja se odmah nesvestim, je li tako, eksere? Živa istina. I? Šta ćemo da radimo? Pucat ćemo iz daljine. E, neću da ubijem nikog. Alo! Stvarno si nejače, jebote. Prestani više. Jedini, gde su? Dolazim odmah. Čekaj da... Ček, hoću da čujem precizan plan! Čekaj tu! Eto, to je plan. Dobro. Daj to, krvi. Daj mi ni taj tetejac. To sve trpaju džepu. Ljudi!
Načelnik? A koji ste pa vi? Mango Jerry. Kako je Mango Jerry? Nemoj da me zajebavaš. Mogao sam zovem Gypsy Kings. Mi smo i Gypsy Kings. Mamicu, jedem muzičarsku. Ajde, ispredaj. Ajde. Kome si napeko toliko? Gazda, da počnemo. Šta da počneš, koji kurac? Viš da niko nije došao. Pa platio si. Znam da sam platio. Baranda! Mamu vam jebem svima! Tačno sam znao da će budu. Nemoj da me sereš. Šta da ti serem tvoj drugar? Pa bolje mi pomozi ako možeš, šta moji drugari? Ti pa spavao, izvini. Gde ste me? Sve sam smislio. Šta? Imam plan. Da? Imaš Dimčitov telefon? Da, naravno. Zvati ćeš ga u Bugarsku. Dobro. Ajde. Si vidio neki džip, švabu? Jesam crni, jedno parkiran ispred moje kuće. Šta radite s tim puškama, brate? Moraš malog da ostaviš ovde. Ajde, Batuška će da čuva. Ajde, Batuška, ti čuva s malog. E, ljudi, a Salčići, bre? E, Salčići. Kad će biti gotovi? Biće brzo. Ti donosiš Salčiće, ostavi ovde. Ajde, ajde. Zove me telefonom. Jer, Anto, ajde. Imam plan. To mi reci. Ki Salčići je? Šta Kenjan? Dobro veče, Barando! Jedan, dva, tri, četiri! Šta ćemo sad? Pa rekao sam vam. Ja idem po auto. A prošao sam pola svijeta da ga nađem, se čekat ću još pol ure da ubijem govno u Barandu ovdje. Neću dopustiti da ti se ništa dogodi. Jesima!
pajacom! Šta je bilo, junačino? Izvini. Oni si stupni u pipaca! Sve je ovo zbog mene. Kume, izgleda je to. Izgleda ku mašine. Alo, pičke! Što je ovo, brate? Okle ovi federaši, brate, pa što je ovo? Hoćeš tvoje dete? Šta hoćeš od mene, čoveč? Sve. O, Bož! Od prvog trenutka sve. Znam da nije moguće. Tako mi je žao. Žao. Tako mi je žao. Znaš koliko? Sve ti se vratilo? Da. Pa ovo, rumenilo u licu. Nisi žut više. Reći da se ženim, boli me baš kurac. Ja ne mogu ovako raditi, brat! Nešto s ortacima imam. Javit ću ti se. E, idem po kolo. Putaj! O Bože, ti si lud. Za tobom, Marina. O Bože, šta pričaš da ti mene ni ne poznaješ, čoveč? Žao mi je. Žao mi je što te nisam upoznao. Rekao sam ti šta sad? Pucio mi na kuću, tu mi dete spava, jebote, žena mi unutra, jebote. Dobro, Švabo, izvini, nešto sam... Pa šta imam ja od izvini, bro? Evo, ja ću sve, ja završim, idem. Pa njega, deča će! Paživo sam sa svićima, jebote! Deča mu dalo, jebote! Koja magna je? Ti si Švabo. Na vreme. Vodi odavde. Ovi traže samo mene. Tu budemo, pomeri se. Tu budemo, niče. Daj te kaput. Nisam ja lopo. Nisam ja, hajde. Skidi. Je li to ozbiljno? Ozbiljno, brate. Skidi se, hajde.
Bači to... Treba da poleteš, prijatelju, hitno. Ja ne letim, vidiš. Letiš, ajde brzo. Diži taj balon. Balon čeka Mango Jerry, tako mi je rečeno. A kaka bre Mango Jerry bre? Kad ti ja kažem da ima da letiš, da letiš. Puni balon. Okej, evo, evo, ajde. Ajde, ne moš. Ajde, smalno. Ule! Drži! Ajde! O, Bože! Drži ovo! Ajde! Bacu ga! Ajde, bacu ga! Boli! Ajde, boli! Ajde, drži se, bit će dobro! Stalno boli, X! Ajde, ajde! Izdržat ćeš! Lepo je. Baranda. Mogao si glavu da izgubiš u barandi. Mogao si. Ali nisam. Našao sam prijatelje. Dobre, sad znaš da ih imaš. Lepo je to. Lepo. Lepo je. Ubao Makedonci. Hvala ti. Vicaru, sad znaš gde smo, pa srati ponekad. Hoću. Ali nemoj prečesto. Da, neću. Ajde. I čim pređeš granicu u Bugarsku, javi se Dimčetu, obavezno. Nemo zoveš neke tvoje švalerke. Ekseru, ostavio sam ti nešto kod Milenka. Neke sitnice. Dobro. I pozdravi. Vidi, raziđe se magla. Sredio. Sanica. Pa gde ste? Došla si? Da nego šta sam? Šta si misli, ja ću te ostavim samo. Gde si, dole? Ćao, Sanja. Ajde, uđite. Drži. Šta je, bre? Bili smo u lovu, nešto malo. Gde ste do sada vi? Sanica! Jevo, ti nisam poznao kafanu. Ja ti se sviđa. Ajde, sedi, svega ima još. A gde ste vi do sada što? Evo, spremali se za pucanje za Novu godinu. Ajde, sedite, evo ima još. Ljube. Ej, dobre. Dobre, dobre. Peđe, gde nam je dete, Peđe? Na sigurno mi, ne brini. Dobre. Ne mogu da budem ovdje, hoću da idem kući. Hoću da budemo sami, Peđe. Ajde, ajde. Ajmo kući, ajde. Ajde, upadni. Ajde! Čuvamo! Pa šta ćete da radite?
mi porasli. Dušanka. Dobro večer, Rako. Dobro večer. Dušo moja. Dušanka. Oprosti mi. Luca bio. Oprosti mi, duša. Jao, Rako, lepotane moj. Jao, Rako, ja ništa lepše od tebe još uvek nisam videla. Kolika si majku ti, jeve mi, ti si porasla. Kako si se sredila, ko da si iz Beograda, majka. Ima mi kajš. Pre decu, molim. Ovo je za vas. Milenko! Milenko, prijatelju! Gde si ti? Brinuo sam o tebi. Sada si ti brinuo, svi smo brinuli za Milenko. Baš lepo. Ovo je Branka. A, Branka, ovo je Sanja. Drago mi je. Ja, ovo je moj prijatelj Milenko, pričao sam drago ti. Mi je. Drago mi je, sedi. Milenko! Gdje si ti bio? Eto, nikad nećete saznati. To je naša tajna. Tako je. A jesi putovao negdje? U vagonima jesam bio, ali putovao nisam. Ajmo, muzika! 1, 2, 3... Od Banata prema Sremu niski oblaci, noć se spustila, pa se ne vidi. Samo moje misli po ravnici putuju, ja ih pošaljem, al se vraćaju, a ti, ti se nećeš vratiti. To je bilo dano, pa se niko ne seća. Ovu torbu sam našao u mojoj kući, adresirana je na tebe. Vratit će se, kažu ljudi, ove godine. Branka, kako vam se sviđa novogodišnja noć u mojoj barani? Ja bih neko divni, divni. Ti se nećeš vratiti. Živeli još je, živeli. Živeli. Ravno nide brda sve je. Čije je torba? Spriceva. Čekaj, nije ti valjda ostavio? Jeste. Koliko? Mnogo. Baš mnogo? Baš, baš mnogo. Koliko trebaš mi? Ajde noći tiho, tiše sitni tonovi, da se nikome to ne ponovi. Bruje žice, srce trne, grom te pogodi, to se dogodi i ne dogodi, a ti...
Marina! Šta se desilo? Marina, ja... Ja tebe obožavam. I treba. Marina? Molim. Je li ovo sreće? Ne znam, samo proceni. E, Marina? Molim. Šta će bude za ručak? Boranije. Samo? Sa šniclom. Dobro. E, Marina, a... Ovo je sreće, definitivno. Jesi ti sreće? Gde nam je dete? U ogradici. 100 puta sam ti rekao da ga ne ostavljaš samog. 100 puta. Stvarno nema smisla. Šta će mu bude? Marina! Se ja pitam, ja bi im ugradio u svaku sobu po klimu i svaku kupatilu džakuzi. Klima je super, a džakuzi je prosiravanje. Važno je da bude sve urađeno onako ljudski, da bude toplo. Lepo i toplo. I, kome će da daš torbu? Daću torbu mutavom. Ekser, ti si stvarno idiot. Bolje je da sakrijemo torbu u sobu. Ne mojem da dam mutavom. Mutav je u magazinu. Tu canu, kovericu. Ajde, gledaj. Ajde.